Nije bitno koliko vremena provodite sa svojom decom, već je bitno kako ga provodite. Dobar dan i dobrodošli u naš novi video. Današnja tema jeste kako kvalitetno provesti vreme sa svojim detetom. Da li se često pitate da ne provodite dovoljno vremena sa svojim detetom? Sigurno ste rastezani između kućnih poslova, posla i dodatnih obaveza koje svakodnevno imate. Važno je da znate da možete pronaći balans u svemu tome. A kako biste postigli taj balans i vi i vaše dete bili zadovoljni, potrebno je da uradite sledeće. Pod jedan, jako je važno da budete prisutni i posvećeni. Ne mislimo samo na fizičku prisutnost, već i na psihičku prisutnost. Budite opušteni i spontani, uživajte u trenucima koji su u vašem detetu za pamćenje. Komunicirajte sa svojim detetom tokom igre. Kada se igra igre kockice ili nekih drugih igara, budite prisutni i uključeni u njegovu igru. Ono sledeće što je potrebno jeste da odredite vreme za zajedničku igru. U zavisnosti od toga koliko imate slobodnog vremena, najbolje je da odredite nekih 20 do 30 minuta kada ćete se zajedno sa detetom igrati. Objasnite detetu, odnosno uputite ga kada će biti to vreme za vašu zajedničku igru. Naprimjer, kada budem završila sa kuvanjem ručka, možemo zajedno da se igramo i na taj način dajete mogućnost detetu da osmisli igru za vas dvoje ili troje u zavisnosti koliko vas bude učestvovalo u igri. Na taj način vi dete učite strpljenju i učite ga poštovanju tuđeg vremena. Treća stvar koja je isto jako važno jeste da odredite vreme za razgovor sa detetom. Kao što smo prethodno rekli, jako je važno komunicirati sa detetom u svakom momentu, ali kada su u pitanju neke dublje teme ili neki dublji razgovori, tada je jako važno da odredite vreme kada ćete pričati sa detetom. Kada ste sigurni da je dete totalno fokusirano na vas, da vas ništa apsolutno sa strane ne ometa, tada možete isto razgovarati sa detetom. Jako je važno da budete potpuno posvećeni njegovim emocijama, njegovim mislima, da on zna da ste ga vi saslušali. Isto je tako važno kako je i dete fokusirano na vas, da morate i vi biti fokusirani na njega. Morate biti fokusirani na njegovu priču. Kada on izražava svoje misli i osjećanja, ono što mu se desilo u toku dana, tokom boravka u vrtiću, kada priča o svojim vaspitačicama, kada priča o svojim drugarima, ili, na primjer, možete pričati sa njim tokom šetnje i možda je čak i najbolje pričati s njim pred spavanje. Odnosno da napravite taj neki ritual sa detetom pred spavanje, da se on otvara i da priča o svojim osjećanjima kakav mu je danas bio dan. Ili, na primjer, kada se vraća iz vrtića, da ga pitate kako je danas bilo u školici, da li je se desilo nešto zanimljivo, šta ste danas jeli, da li ti se svidelo to što si jeo, kakvi su bili drugari, jesi išli napolje itd. Mislim da svaki roditelj zna u suštini kako to priča, ali jako je važno da i vi i dete budete fokusirani na tu priču, jer ono što on kaže mora da se osjeti da i to ima istu vrednost kao i ono što ste vi njemu rekli. Četvrto jeste da izbegavate korišćenje mobilnih telefona. Mobilni telefoni jesu aparati koji mogu najviše da okupiraju vašu pažnju. Ukoliko koristite telefon tokom vremena koje ste odredili za igru sa detetom ili za razgovor sa detetom, taj moment, odnosno trenutak, neće imati nikakvog učinka. Dete će se osjećati da vas ne zanima ono što vam govori ili da vas ne zanima ono s čime se igrate sa njim. Na taj način možete da izazovete kod deteta da se povuče u sebe i da zahladni prosto odnos između vas. Isto kao što i nas frustrira kada sa nekim, na primjer, gledamo film, a on koristi telefon, ili kada pričamo sa nekim, on je fokusiran na svoj telefon i osjećamo se frustrirano i da nas taj neko ne poštuje. Isto tako će se i deca osjećati ukoliko koristite telefon dok provodite vreme sa njim. To je ono što, na primjer, kad kažemo kad dođemo iz vrtića ili dođemo iz školice i sednemo večeramo, sednemo da gledamo televiziju i to bude ovako. Kako ti je danas bilo u školi? Čekaj samo da odgovorim samo na mail. Na primjer, dete ne razume to kada mi kažemo čekajte samo da odgovorim na mail. Hoću da kažem da ne možete 100% da se posvetite naravno detetu stalno i ne treba 24 sata. U redu je da imate naravno i svoje vreme za telefon i svoje vreme za čitanje knjige ili šta god. Uglavnom je bitno ako odredite neko vreme da provodite sa detetom, nemojte koristiti telefon da bi to bilo kvalitetno vreme koje će dete i vi pamtiti. Tako i ono isto što kažemo, ja sam imala situaciju kada mi roditelj kaže ja nemam vremena sa njim da budem, ode u školu ili ode u vrtić, vratimo se, ide na trening, vrati se uveče, mi nemamo uopšte vremena da budemo zajedno. Ono što je moj odgovor je bio jeste da nije važno detetu da li je to 3 sata sa svojim roditeljem ili je 5 minuta dok se on tušira ili 5 minuta dok nešto zajedno crtate ili radite, tako da on u svojoj glavi nema još uvek, vi znate, naravno kao što je Tamara rekla na početku videa, vi znate da je to 20 minuta ili 30 minuta. Detetu je potpuno nevažno. On samo zna da ste vi tog momenta tu pored njega i da vi nešto radite ono što je kvalitetno. Da. I ono što možemo bitan je kvalitet, ne kvantitet. Da. I ono što možemo još da kažemo, stvorite rituale sa svojim detetom. To ne znači da sad svako večer morate da nešto radite određeno sa njima. Meni je, na primjer, to ostalo nekako ono iz detinjstva i dan danas, da sa svojom porodicom, kad izađe neki novi film, mi svi idemo i zajedno to i gledamo. I to je nekako ostao neki ritual, da kada od malena
uvek i mama i tata i cela porodica gledamo film. I onda kasnije pričamo o tom filmu, šta se desilo u tom filmu, to je nekako ostalo uvek od detinjstva pa sve do dana danas. A kod mene je to da kada su neki praznici, kada se ne radi, kada ostajemo kući, uglavnom igramo društvene igre. I to mi je baš uvek bilo zanimljivo kad sam bila mala i to smo nastavili sada kad sam evo odrasla. I mislim da to mnogo znači detetu kao i cijeloj porodici. To je ono što smo rekli, to je kvalitetno vreme sa detetom. To bi bilo sve za današnji video. Podelili smo sa vama neke stvari koje će vam pomoći da uhvatite taj balans i da ga napravite između obaveza koje imamo svakodnevno i naravno dečje potrebe i dečje pažnje. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno kliknite like i subscribe. I ostavite nam slobodno komentar ispod ovog videa, a Mi se vidimo u sledećem videu. Behind the scenes. Ne, ti ne kažeš već. Znači, nije bitno koliko provedite vremena sa svojom decom, to kažem. Kako? Da je... Ajde, molim te. Ajde, pomalo, izvini, okej. Prvo i osnovno što je malo pre ona rekla je... Šta si rekla malo pre? U današnjim vestima saznaćete. Pusti me da kažem svoje rečenicu. Ona nekako se znaš, da si ti posle ona devojka sa dečkom. I nekako kad je rekla, dobro, i to je to, šta je to? Kad je ona ispričala ono, okej, nastavljamo. Teško je. Teško je. Kako se bre tako prebacuje? Pa ćuti, hoću da im objasniš. To mozak radi tako. Hoću samo da objasnim. Kušam da znaš kao da ne radim to, nego sve vreme držim ovdje. Okej. Ovako, pod jedan, jako je važno da budete prisutni i posvećeni. Znači, ne kažeš trenuci. Aha, u tim trenucima. Dobro. To na kraju kažeš. Budite opušteni i spontani, uživajte u svakom trenutku. Moguće. Znaš što mi znaš? I ti ja kao, ili ovde, ili ovde. Sad... A gde da stavim ruke? Pa negde, ne znam samo. Vidiš. U zavisnosti od toga koliko imate slobodnog vremena, ali verujem mi ovako bi bila zanimljivije. U zavisnosti od toga... Važno jeste, pričali smo o tome kako je potrebno razgovarati. Okej, sad ću. Samo kažem amise i onda ću da isječem video i onda ćemo kažem vidimo u sledećem videu. Temu, amise... Vidimo u sledećem videu. Ja kažem nemoj da nastaviš.